Uživo ste u programu, nemojte da psujete. Jel kome na vrh jezika? Nije. Nije. Ispao vam je Radašin. Mislim, on je često padao, pa je sad baš ispao. U biti posrtao. Je li vam žao? Ne. Dosta je vremena, ne. Niko, pa je li nekome žao? Nemešu. Žao je svima. Pozdrav za Radašina. Evo, prenjećemo mu pozdrave. A Duško, niste se ni pozdravili? Pa nije Teo, ja sam Teo. Aha. Ali on neće. Je li ti sad žao malo? Pa, žao mi normalno. Jel vam nedostaju bivši ukućeni uopšte? Jel vam žao? Uopšte nisi provita, Marijana. Ko? Ko? Pa mislim svi. Da, da, a koga nam šaljete? A ko nam ulazi? Pa Antonija i ja, boga mi vam nikog ne šaljemo. Ali veliki brat? Ni on. Ni pa publika? Ono što vam sada šaljemo je signal u vašu plazmu. Pogledajte nešto što će vas sigurno barem malo razvedriti. Zato smo vas i pitali da li vam nedostaju, jer smo napravili nešto da se svi zajedno podsjetimo kako je to izgledalo proteklo 64 dana. Jer znate u čemu je stvar? Jako ste se svadili prošli tjedan, a nama se to uopće ne sviđa. Možda ovo ovako malo smekša vaša trenutno uzrujana srca. Jel može? Može. Hajde, zajedno ćemo gledat. Može? Malo glasnije, ako ne možete. Znam da bi ona voljela da je ovdje i znam da možda njoj ovo znači više nego svima nama. Nema kiše. Ej, kiša! A narašću balet. Yeah. Milane, di si? Da narastemo kiša! Majke, te nikad ne... Ne znam, baš mi je žao. Mislim da ona bila jedna od najiskrenijih ukućanki. Vidim na licima nekih da vam nije sve jedno. Pa nije. Jeste se malo rastopili. Evo mi čak dok gledali smo prilog s vama onako pa se prisjetimo ko je sve prošao kroz kuću. Lijepo se zapravo odživjeli ova 64 dana da vam nije zadnjeg tjedna, jel da? Htjeli smo to da vam pustimo, eto da se podsjetite kako je nekada u kući vladao mir, prijateljstvo. Evo mogu da pitam odmah Nikolu, jel ti nedostaje Tamara? Pa nedostaje mi kao prijateljica. Kako pa nisam, god, ja nisam ulazila pitali, u vaše intimne odnose. Volim, nisam čuo. Aha. Nisam čuo. Dobro, nema veze, odgovorio si za to. Ali ako ste mislili da će vam veliki brat vratiti nekog, mogu samo da vam kažem, život nije bajka. Neće moći. Jedino, evo, moramo reći stvarno da vas malo razveselimo. Istina je, doveli smo u studio sve stanare da bi vas malo, barem malo mahnuli. Pozdravili vas cijelu večer, su oni naši gosti, komentiramo svima sve događaje i tako. Jel ih vidite sada? Ne. E, sad ćete ih vidjeti. Evo, sad ćete ih vidjeti. Ili? Ili ćete i dalje gledati nas dve. Aha, mi moramo za njih. Aha, da ih pokažemo. Krivo smo shvatili. Čekaj. Evo ih. A vidi Đorđa. Ne, Milan. Evo je druga. Ha? Ono Milan. Ajmo otiši sad. Ne, Milan, ne, kako je? Milan, Đorđ, Tamara. Đorđ je tu, evo. Da, zic. Eno Tamari. A gdje je Slavka? Aj, Slavka. Je li ono Tamara tamo? Ne, Tamara, ne, Mila je druga Tamara. Ne, ne. A ona koja? A Mila, Tamara, druga, do je Ema. Da, Mila. E, to je Tamara. Svi su tu, pa da, ne znam zašto se čuje. Stanari, mašite. Tamara!
Doveli smo ih eto da vam malo pruže podršku, da vam mahnu, da vas pozdrave. I da se vi prisjetite kako ovo sve jedno lijepo iskustvo. Zapravo, evo, jedna od nas dvije ima to svoje privatno iskustvo. Naime, 93 dana sam izdržala u kući i moram reći da se sa svim stanarima i dalje čujemo. Neki su baš prerasli u prava prijateljstva, neki možda malo manje, ali stvarno to je priča koja onako, za cijeli život će vam ti prijatelji ostati. Evo, nek vas pozdrave još jednom na vaš 64. dan u kući. Kao da im je 64. rođendan. Na vaš 64. dan. Da kažu nešto. Da vam kažu nešto. Evo, evo, ja ću prvi do s moje lijeve strane. Milan, evo, dvije, tri riječi stanarima. Pozdrav, pozdrav, pozdrav. To su mnoga. Kralju. Pored mene je Radašin, ali verujem da ne mora baš sad da vam nešto kaže, jer je do malo pre pričao sa vama. Ajmo da čujemo Emu. Ema. Bok u kućani. Kak ste mi? Super. Jako mi nedostajete, pogotovo ti, Hori. Hvala i ti meni. Slavice. Da preskočila si Tamaru. Prosti. Pozdravljam vas sve i nedostajete mi puno i baš jedno čekam da vas vidim onako. Sve zajedno. Ti na ovom, ja vas pozdravljam. Bojanu ljubim za rođendan, nisam bila tu, ali sam joj poslala poljubac veliki u mojim mislima i nadam se da je ona to osjetila. Sve vas puno volim i pozdravljam i lepo mi je bilo s vama. Hvala Slavka. Hvala, Slav. Ima tu suza u očima. Ja vas sve pozdravljam. To je to. Dragan. Daj vidimo Dragana. Veliki pozdrav. Moje poštovanje. Ezo! Dragan! Kako ste? Ajmo, gde si Nemeš, Nikola, kako ste? Ćao, kako mi je Dule? Ajmo, Đorđe, skrati malo, svi su po riječ dvije, a ti si se raspričao. A evo, ti me uvijek zbuniš, brate. A znam, to mi je posao, plaćaju me za to. Na YouTube-u kad te vidim, odmah mi virus neki. Je, to je tako. Još da čujemo Milu, samo da pozdravi stanare. Bok u kućani. Pozdrav veliki, falite nam puno. Sara, volim te. Evo, ljudi, i tebe, Leser. Taman ste se izljubili, ali nas jednostavno moramo završiti s ovim romantičnim trenutkom. Ne može ni ovo trajati vječno, kao što smo rekli, bajke baš se ne događaju u životu. Tako je, život nije bajka. Evo, ovo je bio trenutak da vas podsjetimo da ipak prijateljstvo nešto znači i možda da se u budućnosti u ovih ostalih 40 dana malo manje svađate u kući, ali to je ipak na vama. Pozdrav! Pozdrav, veliki.